Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate novo izdanje emisije Treće poluvreme uživo. Prošlog ponedjeljka smo najavili, sada je red i da odjavimo i da izanaliziramo sve ono što se dešavalo na završnom turniru Kupa Radivoja Korača, koji je održan od srede do subote ovdje u Nišu, u hali Čajer. Na svu sreću sve je prošlo bez i jednog incidenta. To je najvažnija vest. Druga najvažnija vest je da je Crvena zvezda osvojila, odnosno odbranila trofej i po četvrti put za redom crveno-beli osvajaju nacionalni kup u Partizanu. U finalu savladan veći rival Partizan 85-79. Eto, publika u Nišu je opet imala prilike da gleda duel dve vrhunske evroligaške ekipe. To će biti i tema večerašnje emisije. Opet će sa mnom biti Zoran Petković i Dragan Panajotović, moje kolege, pa ćemo sve do tančina izanalizirati. Krenut ćemo unatraške od finala, pa ćemo se vraćati i na one prethodne utakmice i na neka prijatna i neprijatna iznenađenja koje smo vidjeli ovih dana u hali Čajer. Ostanite sa nama. Dakle, krećemo polako sa pričom. Najpre da predstavim goste i domaćine ove emisije. Tandem Panajotović Petković. Momci, dobroveče, dobrodošli ponovo. Dobroveče. Kao što rekoh, najavili smo, pa red je i da odjavimo, da damo završnu reč i iz nekog našeg ugla izanaliziramo sve ono što smo vidjeli i što se dešavalo ovdje. Mnogo toga je već rečeno. Zvezda osvojila, iako su joj davane manje šanse prema nekim relevantnim bookmakerima uoči tog velikog finala. Zvezda je pokazala jedan ozbiljan kvalitet, pogotovo u toj finalnoj utakmici gdje smo zaista gledali vrhunsku evroligašku utakmicu od prvog do posljednjeg minuta. Ajme, Dragane, da krenemo od tebe. Kako si ti video sve to, da li je titula zasluženo ponovo u rukama Crvene zvezde? Pa što se viđenog u finalu tiče, mogu da kažem da je apsolutno zasluženo Zvezda pobedila. Malo se ne slažem sa tobom da je Zvezda pokazala vrhunsku košarku u finalu, da, ali mislim da je... Na finale sam mislio, da. Problematično odigrala četvrtfinale, nije blistala ni u polufinalu, u četvrtfinalu je onako bila baš zabrinjavajuća neka igra, ali u finalu je to sve došlo na svoje mjesto. Imali su neki problema u prvom poluvremenu koje Partizan nije uspio da iskoristi, da napravi neku veliku prednost, nego je sa pola koša prednosti otišao u trenucima kada je igrao mnogo bolje, a onda je Zvezda došla do svoje igre i u napadu i odbrani u drugom poluvremenu, iskoristila je tu svoju šansu, zahvaljujući, eto, pre svega moram da istaknem tu magiju Teodosića i neku privilegiju svih zvezdaša koji imaju priliku, eto, iako je u poznim igračkim godinama, to se na terenu ne primećuje, čovjek igra, vidi se da mu je stalo do svakog poena, da se igra i povređen, ovaj turnir i onako njega sam odmah istakao jer ga stvarno vidim kao najzaslužnijeg za osvajanje ove titule jer igra Zvezde bez njega i sa njim na terenu uopšte nije bilo isto. Zorane, ovo što je Gaga rekao, nekako je bio opšti utisak svih nas tamo na polovremenu kada smo izašli malo da udahnemo vazduh jer zaista bila zaglušujuća atmosfera, da je shodno viđenom na terenu Zvezda sjajno prošla, što je imala samo minus jedan. Realno, Partizan je bio bolji za nekih 7 do 10 poena u tom prvom poluvremenu i svi smo se složili da će Zvezda da proigra u nastavku, da će Panter da stane, sad iskočio je Ledej, ali eto, desilo se da se sve to obistinilo i da je Zvezda u nekom trenutku, zahvaljujući spomenutom Teodosiću, ali i nekim minijaturama Bolomboja, Gedraitisa, treba apostrofirati njih dvojicu, da je prelomila utakmicu u svoju korist. Pa jeste. Mislim, u pitanju si dao i odgovor. Partizan je u prvom poluvremenu imao Pantera, u drugom Ledeja, ali to je sve.
manje više. Gde su nestali, naneli Dožer, Kaminski, Avramović, od kojih se očekivalo da... To se verovatno svi pitamo, najviše trener Obradović. Veliki deo zasluga ide na konto Zvezdine odbrane. To je moj najjači utisak sa ovog finala, Zvezdina odbrana. Pričali smo, odnosno ljudi govore o tome da neki pojedini Zvezdini igrači, pre svega Teodosić pa Medović, tako da služe za miss match protivničkim igračima. Međutim, ono što sam ja video je apsolutno sve bilo suprotno od toga. Partizan stalno traži neka preuzimanja da bi visoki ostao sa nižim i tako dalje, a onda sledi neki lob pas, a Zvezda u tom trenutku čim lopta stigne do nekog visokog igrača u dvoji, u troji, znači on više nije u situaciji da baci povratni pas, a i kada to učini, u Partizanu, kažem, u prvom povremenu je bio samo Panter, u drugom Lede je malo za utakmicu kalibra finala, Zvezda je imala Teodosića, to je Gaga apostrofirao, ali ne samo njega, on je zaista lider, neko sa idejom, vrcav, inteligentan igrač. U Zvezdi ima, čini mi se, više takvih košarkaški inteligentnih igrača. To je pre svega i Lazić, koga nismo pomenuli. Da, one dve trojke. Ne samo trojke. I odbrana se podrazumeva. Odbrana, fenomenalno, zaista. Mislim, odbrana odavno nije samo stvar volje, nego i vrhunske košarkaške inteligencije. Lazić pokazuje godinama da je takav igrač. Zvezda zaista u njemu ima jednog velikog aduta. I oseti se kada on nije na terenu u Zvezdinoj odbrani. Specijalizovao se nekako za Pantera i minulih sezona smo bili svedoci, ono, kad su ga Hollins i Lazić u tandemu, mislim, nije stigao ni da pogleda na koš. Sada jeste šutirao, promašivao otvorene pozicije, ali eto, meni je u drugom poredu bilo simptomatično. Mislim, to uporno forsiranje Pantera, čak i kad se vidi da je njemu šut potpuno stao, jer najbrojno puta smo videli ko od šuta živi, od šuta često i pogine. Ali to nije prvi put Partizanu da tako, da to radi očigledno. Da on ima dozvolu od trenera da to uzima te šuteve kad se lomi. Pa dobro, ali ne mogu da verujem da je Obradović, recimo, naneo ide u polu kontru, ima polaganje, on odigra kontrapas za Panter, on promaši, jeste bio otvoren šut. Aj, ti imaš, mislim, valjda lakše pogoditi košnic. Tako da, sve u svemu, mislim da Zvezda ima, da je to u stvari nukleus. Baš sam pričao sa jednim ortakom koga Gaga dobro zna. Mislim da Zvezda ima košarkaški inteligentniju ekipu od Partizana. To je malo smela izjava, a možda će mi mnogi zameriti na tome, ali eto tako, kad dođu te utekmice tog visokog intenziteta, tu se vidi vrcavost. Ne samo Teodosić, on zaista ima fenomenalne ideje, ali Nedović je taj koji može da kreira. Gedraitis, on ako ne pribegne šutu, ima tu fintu šuta i mogućnost ulaza. Davidovac raste od svetskog prvenstva. Avramović i on su bili zajedno. Avramović u početku, još pod utiskom našeg izdanja na svetskom, igrao odlično, pa su ga povrede isekle i sad trenutno se traži. A Davidovac je u početku bio baš loš, ali kako sezona odmiče, on polako vraća neku svoju formu, neku sigurnost i postaje onaj igrač onih kvaliteta zbog kojih je i vraćan u Zvezdu. Bolomboj zaista čitave sezone. On je otkrovenje. Mitrović, vrhunski inteligentan igrač. Njega isto sasekla povreda, ali evo ga i on. Tako da Zvezda koristi te svoje kvalitete i sasvim zaslužena pobjeda u finalu. Baš se radujem završnici sezone da vidimo kako će Partizan da odgovori i kako će da se završi ta, verujem, serija između Zvezde i Partizana, mada vidjet ćemo kako stoje stvari u ABA ligi. Partizan će prvo morati da se izbori u Podgorici, kako stoje stvari za poziciju broj 2, pa da ima prednost domaćeg terena tu protiv Budućnosti, pa onda u finalu verovatno sa Zvezdom, gde će sad Zvezda imati domaći teren, a to je velika prednost u timu, ali ima vremena do toga. Gago, Partizan, evo, Zoki je načeo neke teme, Obradović, od kad je došao, prosto
postoji neka, vidi se neka ideja i meni nisu jasni ljudi, čitam ove komentare o sve vreme, zašto ne, playmaker, očigledno je da on ne želi da igra sa playmakerom i da je tu ideja da loptu prenose Panter, Dožer, prošle sezone Exum, Partizan već dve, Madar jeste bio, ali nije on imao takvu neku ulogu da je sad on igrao kada se lomi i kada se odlučuje, igraju ovi i očigledno je da je to košarka koju on želi da igra. Jeste, sve tri sezone Partizan igra sa takvim igračima, sa tim combo bekovima, sa fizički dominantnim igračima. Da li se tu istroši Panter pa maši te šuteve na kraju ili očigledno? Panter očigledno uživa ogromno poverenje trenera Obradovića. Za sada, po meni, to poverenje nije opravdao. Već treću sezonu ne pogađa te najbitnije šuteve. Pogodio je u Madridu i pogodio je u Monaku, što ja pamtim, za bitne pobede. Dobro, pogodio je možda još neke, ali kada gledamo... E sad, u Madridu je sve uprskao u sledećoj utakmici, upropastio seriju sa onim zamahivanjem ruku. Kada gledamo konačan rezultat i te neke njegove promašene šute, pogodio je ono i prvoj sezoni protiv Juventu da u poslednje sekundi... Kuć, ali je promašio... Ali je promašio u četvrtfinalu... U osmini finala, protiv Bursa. U osmini finala, da, protiv Burse. Pa je Partizan ispao prošle godine protiv Reala. Je odigrao sjajno, ali je rezultat toga bio opet poraz od Reala. Opet, zahvaljujući, svi se slažu u tome, zahvaljujući onom njegovom nesmotrenom potezu na kraju druge utakmice i isključenju zbog utakmice u Beogradu. Evo da, ovde imamo sada, za sada ovaj kup, još neke utakmice u Euroligi, gde jednostavno te lopte ne ulaze, a ono što mene isto čudi je samo zašto se ekipa toliko oslanja na Pantera i na Panterov šut s polja, ne samo na Pantera, kada stvarno mislim da Partizan ima više nego dovoljan broj igrača kadrih da rešavaju situacije koji su stvarno onako van serije. To su stvarno dve van serijske ekipe su bile ovde u Nišu i sada i prošle godine. Ovo što Zvezda i Partizan imaju ove i prošle godine, to nikad nismo imali u srpskoj košarci, gde svi igrači mogu da završe utakmicu, imaju te šuteve bitne u rukama. I onda iz tog nekog ugla malo mi je čudno da se uvek, da sve zavisi od jednog igrača, da taj jedan igrač uvek koristi jedno te isto rešenje, a to je šut za tri poena. Ja još nisam video, evo možda ćete me ispraviti vas dvojica, gledamo ga dugo ovde, treća sezona u Partizanu, pa ona jedna polusezona u Zvezdi. Ja još njega nisam video na ulaz da uđe, da položi. Pa, vrlo retko, vrlo retko. Ja ne pamtim. To su uglavnom neki oni floateri sa kolazina ili oni šutevi. Verovatno kad bi to imao, bio bi u NBA ligi. Na tablu ide veoma retko. Na tablu? Ja mislim da to i protivnici znaju i sve. Ali opet, kažem, malo je nezgodno da zalazim u tu taktiku. Da li je ovo, mislim, i ovo malo pre Zoki rekao baš ta situacija? Jeste Partizan tad malo jurio prednost kada je Naneli dodao i stvarno situaciju u kojoj Naneli preskače dva igrača ispred sebe, svi čekaju da on zakuca tu loptu u koš, on izbacuje Panteru koji jeste sam, ali je ovaj već na obruču sa loptom. I da li ti ostali igrači toliko veruju Panteru, da li ne veruju u sebe, da li to su dodatna... pitanje. Ja bih samo, eto, pitao sam za Partizan, ali dodaću samo za Zvezdu, što niste pomenuli, taj neki voljni moment koji ima Zvezda u utakmicama protiv Partizana. To sam hteo, Zoki je nahvalio Zvezdu, jeste, ali kad igra protiv Partizana i u nekim, ali... Apsolutno nije jednako. Ona ekipa što je igrala sa Žalgirisom i ova ekipa sad, to je razmak od 7 dana, to nije ista ekipa. Znači, tu dve stvari postoje. Voljni moment Zvezde, voljni moment igrača Partizana. Partizanova je neka jednaka linija za sve utakmice. Znači, to je to, maksimum i to je to. Zvezda kada igra protiv Partizana i kada igra protiv nekih drugih ekipa, to je neuporedivo. Jeste. Oni, znači, ranjeni dolaze na te utakmice, sedmorica, osmorica, gde se bez centra, bez ovog, skupljaju se, igraju kao da im je to poslednja utakmica.
I zato ove godine imaju učinak 3-2. Ove godine su osvojili prvi trofej. I to su vezali tri pobjede nad Partizanom u mesec dana. Da, i to su pobedili izuzetno sigurno dva meča, pa i ovo na kraju i ovo finale je bilo... Nije bilo drame na kraju. Nije bilo drame na kraju, jeste bilo... I u svim mojim zadnjim pobjedama, ako mogu da se nadovežem, gledajući reprizu ove utakmice finalne sa Kupa, nekako mi je najupečatljiviji utisak da se Zvezda trudi, odnosno insistira na tome da pritiska liniju dodavanja. Znači, Saša Đorđević je na onoj tribini na kojoj smo bili Gago zajedno rekao da je dodavanje najvažniji element košarkaša. Zaista te lopte koje idu u preuzimanju, odnosno svičovanju, odnosno dodavanju ka centrima, to je sve neki low pass koji lako može da se brani. I lako spoljni igrači pomažu tom koji je ostao u miss meču. Tako da nekoliko puta, evo Kaminski, Koprivica, kad god su se našli u situaciji da prime, a pored sebe imaju nižeg igrača, da prime loptu, oni nisu stigli ni da se okrenu, ni da vrate povratni pas. Znači, Zvezda zaista to sjajno radi. Sveropulos je, moram da mu odam priznanje, odlično skautirao Partizan. Bukvalno svaki detalj, svaki minus u igri Partizana oni vešto koriste i ove tri pobjede ne mogu da budu slučajne. Da. Samo eto za te situacije što Zoki kaže, uglavnom se okrivi taj centar koji prima loptu pod košama. Uglavnom je taj koji dodaje loptu pogrešio ili mu je loš tajming dodavanja ili kasni sa dodavanjem ili je ta lopta prespora, odnosno dugo leti i imaju vremena da skupe odbranu. Ideja je dobra, napad je dobar, došlo se do situacije, do mismeč situacije pod košem, ali nešto kasni u tom, ili kasni pas ili je prespor pas za trenutak utakmice. Upravo to. To smo sve mogli da vidimo i mečevima u Bolonji. Znači, dodavanja. Partizan izgubio zahvaljujući lošim dodavanjima. Da, ono u finišu. Bayern isto na kraju imaju switch. Ostaje Kaminski sa najnižim igračom Edwardsom. Dožer dodaje Panteru na šut koji promašuje i Partizan gubi utakmicu. Znači... Možda je rano. Prošli smo polovinu sezone, ali tek slede one prave borbe u ABA ligi, u Euroligi, gde je Partizan još u igri, Zvezda i ne toliko. Možda će Partizan biti prvak Evrope, ali se one, ko zna, prošle godine je bio na jednu loptu od Final Fora, ali za sada, evo, dve i po sezone, dosta je trofeja podeljeno. Ove sezone jedan, pa ove dve sezone, Željko Obradović, od kad se vratio, ima jednu ABA ligu, gde je Zvezda tesno dobijena sa 3-2 u pobedama na prednost domaćeg terena. Izgubio je tri finala ovde. Dva finala i jedno polufinale od Zvezde, od tri različita trenera. Evo, Zoki je pohvalio Sveropulosa, pa prošle sezone Ivanović, pretprošle Radonjić. Ispao je od Burse. I tu utakmicu ste pomenuli, kad je Partizan igrao u Eurocup i moramo reći bio prvi favorit da osvoji Eurocup. To je bila ekipa... Jeste, imao je trasiran put domaćom publikom do kraja. Pa pazite, doveli su dva Final Four igrača, Pantera i Ledaja, koji ovde igraju treću sezonu. To su igrači koji su odveli Milano na Final Four i došli ovde da igraju. Bio je Lesor, ko je tad sve bio. Još se ojačala ekipa više. Da li je to malo shodno timu, shodno novcu? Ajde, posjećamo malo i sad oko ovog haosa koji je ispao oko para i ko to finansira. Ali da li je to premalo za jedan takav ambiciozan projekat i trenera koji je došao tu, verovatno, da to sve osvoji barem na ovom domaćem planu? Pa ja se ne bih složio da je malo, zato što je stvaranje jednog tima proces. Potrebno je onako jedan olimpijski ciklus, recimo, da se stvori jedna ekipa koja osvaja trofeje. I iz drugog razloga što Partizan
nerealno je očekivati da on osvoji Euroligu odmah u toj prvoj, drugoj sezoni. Ali kup Radivoja Koraća može da osvoji jednom u tri godine. Kup Radivoja Koraća je mogao da osvoji, ali eto nije osvojio. Igrao je tri finala i osvojio jednu ABA ligu. U Košarkašku ligu Srbije nije igrao to što mu je bila šansa da eto osvoji još neki trofej u prethodne godine. Vratio bi se da je ovaj neki proces Partizana, kakav danas imamo, počeo ipak dve godine ranije od dolaska Željka Obradovića. Da, to je bila ona sezona sa Trinkjerijem i sa... Prvu je počeo Čanak, pa je došao Trinkjeri, pa je onda... Covid je to nešto presekao. I tada je Partizan počeo da poprima oblik kakav danas ima, sa velikim brojem stranaca, sa drugačijom ekipom, sa arenom, sa velikim ambicijama. Do tada nije bio konkurentan. I on i u tom periodu ima ta dva osvojena kupa, ali eto, njima niko ne govori sad kao nešto. Znači, ovde je bitan dolazak Obradovića. Od njega se očekuju trofeji. On je trener, on ima 9 titula Euroliga, trener je 30 i nešto godine, tako, od 91. 92. koliko. Znači, on ima 9, ali nema 24. 24 je osvojio neko drugi. Znači, nije osvajao u svakoj sezoni. Kada je osvojio prvi put u Panathinaikosu, ponovio je to još mnogo puta. Sa ovim klubovima je osvajao, isto trajalo je to. Dok se stvori tim okolnosti ovde kod nas, on je došao u periodu velike dominacije Crvene zvezde. Crvena zvezda je to iskoristila u prvoj sezoni. Iskoristila je i evo, prošle godine nije u ABA ligi, ove godine je još tu sve otvoreno. Tako da ne bih sad to uzeo kao kup je specifično takmičenje u smislu što se igra na tu jednu utakmicu, na tu neku inspiraciju u jednoj atmosferi kakvu oni imaju priliku da vide samo tada jednom godišnje u Nišu. I eto, desilo se tako. Onako, neka teorija verovatnoće bi samo rekla da je i da nije Partizan bio takav kakav je. Eto, jednom će od tri da dobio, on nije dobio ne jednom. Ali, eto, mislim da nije to toliko i problem što Partizan nije osvojio, što je osvojio samo jedan trofej od kada je Obradović došao, zato prvo što ova sezona još nije gotova, u igri su još dva trofeja. Da, kažem, možda budu i prvaci Evrope, ali drugo, zato što je, eto, to put kojim je Partizan krenuo, taj neki za koji je, zato što je konkurencija Partizanu za taj neki put koji je krenuo ogromna i velika. Da ne nabravimo evroligaše koji nikad nisu osvojili Euroligu, koji su tu i pitanje da li, koliko dugo se takmiče u njoj. Tako da, mislim, odgovor je da nije strašno. Da se vratimo još malo na samu utakmicu, eto, i da ostanemo kod Obradovića. Zorane, on se na konferenciji za štampu nije bio zadovoljan ni sudijama koje su delegirane za taj meč, ni načinom na koji su oni odradili svoj posao. Gledao si utakmicu, gledao si reprizu, da li deliš njegovo mišljenje da su oni nešto uticali na ishod? Pa dobro, nisam to razumeo da su oni presudili. On nije bio zadovoljan pojedinim sudijskim odlukama, verovatno je tu i u predigri kupa bilo sve i svašta. Znamo da određene sudije nisu želele da sude, a neki klubovi su izričito zahtevali da neke sudije ne sude. Tako da, eto, ovo je bilo iznuđeno rešenje. Nisam ja zaista zaključio da su sudije bile te koje su odlučile finalistu, ali, eto, mislim, pod nabujem, Željko je možda malo preterao u toj oceni, međutim, nisam ja taj koji će da to ocenjuje. Željko je neko ko je zaista fair play. Mislim, izjavu koju je dao pre finala, da je poželeo da bolji pobedi, a da na tribinama bude sve kako treba, pozvao navijače da navijaju fair i korektno. Zaista u finalu i nije bilo većih incidenata, tu i tamo je bilo nekih prozivki, ali u odnosu na ono što smo možda mogli da očekujemo, neke bojazni smo imali, mislim da je sve proteklo manje više korektno.
a i ovo što je vratio svoju ekipu da prisustuju dodeli medalja igračima Crvene zvezde. Željko zaista od prvog dana poziva na neki fair play i tu mu se zaista ništa ne može zameriti. Naravno, pod emocijama čovjek može da izgovori nešto što posle kada odgleda snimak i kada malo trezvenije. Željko je čovjek koji svi mi, jeste najuspešniji evropski trener, on najviše osvajao, ali imao je on u karijeri i velikih poraza i neki od njih smo dosta puta i apostrofirali. Onaj novosadski nismo nikad ni prežali. Pa eto, ja i godinu pre toga na olimpijadi u Atini. Od Kine, da. Tako je. Ali dobro, mislim, Željko je zaista po svim parametrima jedan od najvećih evropskih trenera, po broju trofeja i najveći, tako da tomu se ne može sporiti. Nadovezao bih se na ovo pitanje tvoje za Gagu. Mislim, čovjek je došao nakon desetogodišnje dominacije Zvezde koja se nije ugasila Željkovim dolaskom, nego je naprotiv dobila motiv više da sada bude, i onda Zvezda je zaista ulagala sve ove tri godine. Mislim, prošle godine je došao Campazzo, Vildoza, Zvezda je imala zaista sjajne ekipe, tako da... Imala je kostur od ranih sezona. I kostur od ranih sezona, tako je. Mislim, Mitrović, Lazić, Davidovac, oni godinama nose... Dobrić je bio tu u dole sezona. Tako je, godinama nose dres Zvezde, igraju Euroligu, to su zaista sjajni igrači, vrhunski reprezentativci, tako da... Nije se mogo očekivati da Željko naprasno prekine tu dominaciju Zvezde, ali eto... Uhvatili su se u koštac, dve sezone su bile zaista egal, pa prva sezona koju je Željko izgubio, odnosno Partizan, u finalu je bilo 3-2 na jednu loptu. Igrao se pet utakmica na jednu loptu, tako. Presudio je Kalinić, onim povratnim pasom zapravo, mislim. A u drugoj isto pet utakmica igrao i osvojio Željko, vidjet ćemo šta će biti u ovoj trećoj godini. Ajmo da pogledamo EPP blok pa nastavljamo dalje. Nastavimo dalje, poštovani gledalci. Pričamo o kupu Radivoja Koraća. Dotakli smo se te famozne konferencije za štampu Željka Obradovića, onog prvog dela o sudijama. Sad ćemo malo o onom drugom delu koji je izazvao i najviše pažnje. I izazivat će izgleda tek se otvorila ta kutija. On je rekao... odnosno pozvao ljude iz njegovog kluba, iz Partizana, predsjednika, čelnike, koga već, da izađu sa finansijskim podacima i da jasno iznesu da Partizan nije, prema njegovim rečima, državni projekat, a sve to usled prozivki od strane navijača Crvene zvezde. Tokom cele utakmice se pevalo njemu i Partizanu da su... državni projekat. E sad, to je izazvalo brojne reakcije, čak juče i reakciju predsjednika države, dakle sa najvišeg mesta izazvalo reakciju, koju je juče poručio u jednoj televizijskoj emisiji kada je gostovao da ni Crvena zvezda ni Partizan ne bi postojali bez države. Sa druge strane imamo Obradovića koji kaže ovo, onda imamo u roku od dva sata i najpre Zvezda pa Partizan izbacuju knjigu i neke Excel tabele svog poslovanja u kojima zaista prosečan navijač, prosečan ljubitelj sporta ne može da se snađe. Pogotovo ova Partizanova je meni totalno konfuzna tabela gdje se uopšte ne vidi gdje je onaj novac koji su skupljali navijači, ne znam koliko miliona evra je tu skupljeno. Predsjednik države je rekao da ni dinar nije uplaćen od toga za porezi, da je Partizan i dalje dužan 6 miliona, a slušali smo izjave predsjednika Partizana prethodno da je to smanjeno na 3. Šta vi sad kažete o svemu tome i o čemu se tu radi? Pa ne znam, ajde od početka, ja bih to je sve krenulo tom konferencijom za novinare posle utakmice. I tu ja pamtim Željkove konferencije posle poraza u finalima
I ne bi se sad tu potpuno složio sa Zokinom. Čini mi se da je na ovoj konferenciji nije bio toliko vruće glave koliko je znao da bude na nekih ranijih godina i na nekim... Eto, setimo se Novog Sada samo. Kao, dobro, to je davno bilo. Imamo i na ove godine u Euroligi i nakon nekih poraza i u ABA ligi i prošle godine. Ali mislim da je odmah svesno poslao neke poruke nekim ljudima koji su se odmah sutra našli za shodno i da odgovore na te poruke. Vratio bi se i na ovo oko sudija, da ta njegova izjava bi možda bila bi čak i poželjna i idealna da je bila nakon pobede Partizana. Ovako, nakon poraza Partizana, malo je neukusna, nego dođe mu kao da Željko Obradović traži alibi za poraz zbog sudija. Ali je poruka, mislim, Košarkaškom savezu Srbije, kome je ovo najveće takmičenje koje organizuje u sezoni, znači u sezoni koja traje 10 meseci, najveće takmičenje možda uz neku... Ova četiri dana u Nišu. Ova četiri dana u Nišu i za četiri dana u Nišu ne mogu da se obezbede najbolje srpske sudije, strane sudije, bilo kakve sudije, niti da se čuje obrazloženje zašto je to tako. Mi po medijima saznajemo da su ovi doveli, najbolje sudije su donele lekarske uverenja, pokazali da nisu spremni ovi u toj komisiji, nisu lekari, pa da im gledaju, a pa ti nisi bolestan, možeš da sudiš, naravno, prime ta lekarska uverenja, traže druge sudije. Ali hoću da kažem, niko iz tog Košarkaškog saveza Srbije se nije potrudio da objasni, da dovede neke druge sudije ili da objasni zašto su te sudije koje su bile i koje su po meni apsolutno dobro odradile taj posao u finalu. A stvarno jeste čudno za KUP da sudije tog ranga, znači to nisu loše sudije, ali moramo da kažemo da oni ne sude najbolja. Pa svi znamo kakve su utakmice bile na svetskom prvenstvu, na evropskom FIBA koje organizuje i stalno se bunimo za sudije. Nisu to loše sudije, ali su slabije rangirane. Postoje ovi koji sude Evroligu, da. I nisu u rangu sa igračima koji su igrali ta takmičenja. Isto to smo mi imali sada na ovom kupu. Prvi put smo imali sudije koje sude drugu ligu u četvrtfinalima. Znači, sudije koje sude drugu ligu su sudile četvrtfinalne utakmice. To je prvi deo. Drugi deo je taj oko finansiranja kluba, finansiranja Partizana, gde se on obraćao verovatno ljudima iz države, obratio se sutra predsednik, obratila se Crvena zvezda. Meni samo smeta, meni već mnogo dugo smeta, što se u takvim obraćanjima ne govori direktno, nego se ostavlja kao novinarima da oni procenjuju kome. Onda novinari kada to procenjuju svako na svoj način, mediji, postoje i sportski mediji i ovi koji se bave klikovima i ovi koji se žuti i svako procenjuje na svoj način, e onda su oni nezadovoljni kako se to tumači. Ja mislim da je očigledno bilo da se on obraća i Nebojši Čoviću i Crvenoj zvezdi i predsjedniku, ali ne znam zašto se to već jednom ne kaže. Isto tako i Čović kada se obraća nekima tamo, ovi koji nisu, ovi znači koji neće. Mislim, to su neke stvari koje mi smetaju dosta dugo, koje sve ljude koji se bave ovim našim poslom dovode u mnogo neprijatne pozicije. Ali mislim da je Željkova konferencija bila onako ne toliko vruće glave i da je on poslao poruku i Košarkaškom savezu Srbije i ovim ljudima odmah koji su odgovorili dan nakon toga, ali i nekim ljudima u svom klubu kada je nagovestio ono da je sada pauza i da će da razmisli. Ali šta je poenta sad svega toga? Jer prosto je zaista neverovatno da... Rekao sam već da Partizan ima ovakve igrače sa ovakvim ugovorima u svom sastavu i sad da to neko daje iz svog džepa, da nije tu država. Poenta je, to je, sada ćemo da uđemo u neku priču, da. Mislim, poenta je da su aršini totalno jedni budžet prema je, koliko sam Partizanu razumeo, i Zvezdi, da. Drugi prema celom ostalom sportu. Mene je, zamislite da ste...
Sloga iz Kraljeva i da gledate iz budžete, ovo ili Konstantin iz Niša, Nišovi i gledate budžete od 20 miliona evra. Igra, da. Sa kojim treba da igrate sutra na kupu? Ko je igrao protiv Partizana? Hercegovac. Da. Hercegovac iz Vojvodine. Vojvodine. Vojvodina koja ih muči celu utakmicu i koja gleda sad ove cifre koje, da, koje se tu pominju. I to ne samo jednu godinu, nego drugu, treću, petu, unazad, desetu. A ovde klubovi, mislim, neukusna mi je ta priča, čak i da su te brojke takve kakve jesu, da je sve, ja ne ulazim u to kako, ako su izneli te brojke, to je onda tako, verovatno, ili ovi, ili nije tako, ne znam, nisam finansijski stručnjak, ali sama ta pojava, tolike pare, pa naravno da ne bi postojali bez države, nema tu mnogo velike filozofije. Pogledajte Cibonu, pogledajte Olimpiju, pogledajte druge klubove, pogledajte ove gradske klubove. Ne, pa, ne postoje. Ne postoje. Zlogane? Pa, ovo što je Gaga rekao je stvarno nukleus svega. Mislim, da sad zalazimo u sitna crevica da vidimo ko je dobio više, preko kog državnog preduzeća i sad to zaista nisam ni pogledao one tabele, zaista niti me interesuje, ali ovo što je Gaga rekao, potpuno se slažem, znači i ovde ljudi koriste Telekom, kartice, pričaju telefonom, toče benzin, jo, ali sve pare nekako idu u Zvezdu i Partizan i u fudbalske klubove i da, u košarkaške klubove. To su abnormalne cifre. Tako je, pa mislim, a nama se ovde gasi sport, mi nemamo ni jedan klub. Čuli smo juče da ni Zvezda ni Partizan ne bi mogli da igraju u Evropu u fudbalu. Da, pa jeste, da im država pa ja ne plaće za licence, to je istina. To ali to sad pomalo povlači neka druga pitanja. Da li predsednik baš ima toliko ovlašćenja da on odlučuje sam o tome ko će ko... Da li će klubovi biti uopšte finansirani na taj način? Očigledno da kod nas to moguće, ali valjda kod nas vlada vodi... Očigledno je procena da su oni dobra reklama za Srbiju, možemo, ali to može da bude i radnički iz Niša. Jest, mi bi možemo bio. Tako da idemo u nedogod i da postavljamo pitanja i doći ćemo do, ne znam, ustava i ovlašćenja i da, tako dalje. Ali meni je simptomatično da sve, čitav sport srpski je baziran na dobroj volji vrhuške naše, ko će, koliko, kada da dobije novca. Počeo sam priču o tome da je državna preduzeća kao što su Telekom, NIS, mislim, evo sam si rekao, što radnički ne bi uživao neke benefite tu. To će se govorio i ovdje. Mi smo ovdje imali neke tradicionalno velike klubove kao što je Železničar, pa eto, Železničar koji ne postoji. Na kupu pokazujemo da Niš može da ima i nekog jakog ligaša u košarci. Ne mora da ima, eto, ne moramo da imamo Evroligaša, ali makar ABA ligaša. Pa mislim, sa tim nekim novcima i ispravno delegiranim i upotrebljenim, sigurno je da bi ovde ljudi vole da vide jedan klub koji će igrati sa borcem iz Čačka, sa... Mislim, da, makar na tom nivou. Makar na tom nivou, ako ne ABA liga, ne znam, i tako to. Tako da, ovo što je Gaga otvorio ovu temu, ja mislim da je to važnije nego ko je koliko dobio. Dobili su mnogo i jedni i drugi. Sigurno nisu opravdali to što su dobili. Da, nisu opravdali. Rezultatima nisu opravdali. Ni Zvezda u prethodnih 15 godina, ni Partizan u prethodnih 3 ili 5. Zvezda, za sve vreme ove dominacije, jedan prolaz u top 8, ispadom na CSKA. Da li je to vredno stanje u srpskoj košarci danas? Partizan, eto, jedan, isto top 8, manje je igrao, do duše, vidjet ćemo sad, ali shodno uloženom novcu rezultati nisu adekvatni, ali ajde ostavimo njima to da se prepucavaju, verujem da ćemo se ovih tabela nagledati još, tek tamo kad dođe ovaj finale. Da. Za koje pretpostavljamo da će biti ABA lige, da će da pucaju ove tabele svaki drugi dan. Da se vratimo malo još na kup, na neke stvari koje smo svi primetili. Nešto ćemo da pohvalimo, nešto moramo i da kritikujemo. Ja sam pohvalio organizaciju da nije bilo incidenata, da evo već nekoliko sezona od onog finala kad je gospodin Radović pogođen, zaista katastrofalna jedna scena,
kad je to bilo 17. ili 18. 17. ili 18. 17. Od tada, eto, samo jednom nije bio kup ovde 2021. Nije bio ni jedan incident, zaista. To je velika. Bio je kada je pogođeno ono dete flašom. A bilo je, eto, to mi je promaklo, izvinjavam se. Ja mislim 2020. Izvinjavam se, promaklo mi je to. Ali, evo, zadnje ove tri, posle Novog Sada, ova zadnja tri kupa bez jednog incidenta, i to ćemo da pohvalimo. Ono što bih ja zamerio organizatorima, KSS-u i gradu Nišu, je odnos prema nama, novinarima. Zaista je nedostojno ove profesije i nedostojno čoveka bio tretman i pozicija sa koje su oni mislili da novinari mogu da obavljaju svoj posao. Sve pohvale ljudima koji su vodili pres centar, Banetu Ignjatoviću, ko je tu bio još, Marko Rajić, da ih ne nabrajam sve, njima sve pohvale. U takvim uslovima, oni to nisu odrađivali, u takvim uslovima oni su nam zaista izlazili u susret. Eto, konkretno ja imao sam možda i najbolju poziciju za gledanje finala od svih vas koji ste bili tamo, ali igrom slučaja. Mi smo krenuli, pored terena smo bili, pa smo bili u parteru. Pa i u parteru je 5-6 godina, pa tu jedna klupa, ovi skaču, opet se ne vidi pola terena. Sad su nas isterali iz partera, bukvalno smo bili na hodniku. Znači, novinarska loža u hodniku. Ja ne znam šta je sledeće godine, da idemo napolje, da izađemo, da gledamo na televizor utakmicu. Prosto, ako gledamo juče Real Barcelona, pa vidimo onu halu u Malagi i vidimo gde i kako tamo novinari rade. Iza koša, parter, ona jedna tribina, tu sede novinari. Kako ste vi videli sve to i šta vi kažete? Pa, mislim, ti bukvalno si sve rekao, odnosno sve čime se slažem. Znači, dobili smo mesto u Hodničiću, onom ispod one gornje tribine, gde duvaju vetrovi, promaje, onako na skučenom jednom prostoru. Plus nam padaju zastave na glavu. Tako je, kao u špajzu nekom i to zaista ne priliči organizatoru. Kogod da je to odlučio, mislim, zaista mi nije jasno čime se rukovodio. Razmišljajući malo dublje, to pokazuje neki odnos ovog društva prema nama, koje nazivaju sedmom silom, a mi ne da nismo sila, nego ne znam... Nismo ništa. Jeste, mislim, na taj način tretirati novinare zaista, ne znam, ne mogu da nađem dovoljno jako reč, ali naravno da sam nezadovoljan. Skučeno je bilo jako kad je neko hteo da izađe iz nekog razloga, ali su ostali morali da ustaju, da se preskaču, da, mislim, katastrofa. I ja i to što smo sedeli ispod tribine na kojoj su Partizanovi navijači, pa su oni od ozgo spuštali svoje navijačke zastave. Pa je šef pres centra Bane Ignjatović, koga si pohvalio i koga ja moram da pohvalim, stizao je sve. On je, znači, što mu i nije posao, išao i pregovarao sa vođima navijača da... On je meni doneo barsku stolicu da mogu da gledam finale. Bane se trudio na svaki način da u postojećim... Sve pohvale njemu, da, u tim okolnostima. Da. Novinari imaju najbolje moguće uslove, ali zaista nije njegov posao da ide da pregovara sa vođima navijača. Mislim, to je čak i neka vrsta rizika. Ma novinari, ma tu nije mesto, mi smo trebali budemo dole negde. Iza koša, pored terena. Tu je napravio dobru volju, a mislim sad da se ti tamo počinje utakmica, oni spuštaju zastavu dole i ti sad moraš da se prepireš sa njima, da mislim i da im objašnjavaš da treba da radiš svoj posao. Plus u finalu, dakle ja sve to razumem, ovaj parter gde smo nekad mi sedeli, tu su sad došli ljudi koji su navijači, s te strane su navijači. I ja razumem, znači, ponese ih utakmica, ponese ih emocija, oni ustanu. Kad oni ustanu, ti ne vidiš ništa, ne vidiš pola terena. Pa, rekao si lepo, ajde sad, nekad smo i Gaga i ja bili, ali to je nebitno sad u ovoj... Nekad su novinari sedeli pored onih LED reklama, pa eto, u toj beloj loži iza koševa, pa zadnjih par godina gore na onom ćošku tamo ispod levo od VIP lože. I nekako kako ide
Idemo ka izlazu. Svake sezone idemo ka izlaznim vratima. Tako da, to je ono najveća zamerka na organizaciju ovog kupa, zaista neuslovni, potpuno loši uslovi za rad. Ali kažem, eto, moramo da se ogradimo. Ove kritike idu na račun onih koji su u organizacionom odboru ili kako se zove to telo, odlučili da novinare potpuno skrajnu i da budu tretirani na ovaj način. A što se tiče funkcionisanja pres centra, odnosno njegovog šefa Bane Tegnjatovića, zaista sve pohvale. Snima sve pohvale. Trudio se da bukvalno i za najmanju sitnicu bude na usluzi. Eto, to zaista vredi reći. Da čujemo i tebe, ti si dugo radio taj posao. Ja sam dugo radio, pa malo je nezahvalno da ne bude da je pre bilo bolje dok sam ja radio, daleko od toga. Ali dobro si to uporedio sa tim odakle smo krenuli, dokle smo stigli. Od terena do izlaznih vrata smo stigli. Što se ti, ja eto razmišljao sam da ne govorim o tome, Zoki to zna, šta, mislim da je... pojam o tome šta mi predstavljamo tamo totalno promenjen u ljudima i da se to odnosi i na eto, ljude i koji organizuju takve stvari, ali sve je to nekako povezano kako ljudi gledaju novinare. Ja sam ispričao Zokiju šta mi se desilo prvo veče kada sam bio u mix zoni nakon četvrtfinala, uzimao izjavu od igrača FNP-a i u mix zoni kao novinar. Zapazio sam zanimljiv detalj gde se čelnici jednog kluba i jedan od organizatora kupa svađaju, odnosno žustrije malo razgovaraju. Prišao sam, pošto kažem akreditovan novinar, u mix zoni, prišao sam da to snimim, gde sam odmah naišao na njihovu reakciju, negodovanje da to ne snimim. Ja sad, naravno, nisam ja ulazio u sukob, niti bilo šta, ali ljudi koji uopšte, znači, došlo je do toga da ljudi koji su tu bili deo te neke organizacije, da su dali sebi za pravo da meni pokušaju da uzmu telefon, da mi oduzmu telefon iz ruku, da mislim, to je nešto što, eto, ja ne znam kako je njima palo na pamet da smeju to da rade, jer ako i da sam nešto pogrešio, a opet ponavljam, nisam, postoji obezbeđenje, postoji neko ko bi to uradio, a ne ti ljudi koji nose neku narukvicu oko ruke i misle da im je to dalo za pravo da tako reaguje, ali eto, to je neka slika kako oni vide novinare. A posao im je da budu domaćini određenom klubu. Domaćin određenom klubu. Da. Jel takvih ti moraš da zazireš i strepiš? Da. Mislim, to je samo jedan primjer. To je veze nema sa životom. I to, sve se to, eto, sve je to neka šira slika, a ovo je posledica svega toga što si rekao, da koliko smo blizu spoljnih vrata. Pa ja mislim da već sledeće godine očekujem da izađemo napolje pa da nam stave jedan... Pa najgore je što pristajemo na to. Mislim, evo, mi ovde pričamo o tome i pokazujemo da nije tako, da ne pristaje, ali generalno, ne znam, većina kolega, nisam primetio da im je nešto onako između sebe gunđio, ali kad treba da... Gunđali su svi. E sad, nisam još video da je neko javno izašao ovako kod nas trojica da kaže, da su gunđali svi, jesu, i ovi sa strane. Ja sam imao u gostima kolege i koleginice iz Beograda. Niko nije bio zadovoljan. Prosto, ko bi mogao onim da bude zadovoljan, ali eto, uz nadu da ćemo se vratiti dole, a da nećemo izaći preko vrata. Pa, izvini, ne možemo mi da se nadamo. Mi moramo da preduzmemo neke korake. Preko svoje organizacije, udruženja novinara, mi moramo da pošaljamo neki dopis Košarkaškom savezu Srbije, koji će to dalje da prosledi organizatoru kupa i da jasno i nedvosmisleno izrazimo svoje nezadovoljstvo tretmanom koji smo imali. Odnosno, mestima kojima smo dobili za radno obavljanje. Nismo mogli da obavljamo svoj posao. Tako. Moramo ovde da završavamo. Eto, ne spomenu smo Čačak, Hercegovac i Vojvodinu koje smo trebali da pohvalimo ovde. Hercegovac za otpor Partizanu, a
Čačak i... Definitivno najlepša priča sa navijačima i sa... Čačak i Vojvodinu za pobede nad ABA ligašima. Vojvodina imala i dobru utakmicu sa Partizanom, ali bit će vremena i za te priče da stavimo ovde tačku. Hvala vam puno. Mislim da smo izvukli ono što smo trebali da izvučemo večeras i da pošaljemo u etar. Hvala i vama, poštovani gledalci. Ostanite uz televiziju Bela. Mi gledajte naše sportske vesti, pa se mi vidimo za 7 dana.